Prijatelja, a dobri moj narode, ja vas pozdravljam u svoje lično ime i drago mi je da mogu da vas vidim ovako srećne, radosne i nasmejanog lica. Eto, sutra je veliki srpski praznik Ilindan, da ste mi živi i zdravi do 105, pa kako naš narod kaže opet. Ljubi vas i voli vaš Ero. Na zahtev mog prijatelja, ja ću samo jednu stroficu, pa će posle da ide program. Kuće male, krečene u belo, tako nam je nekad bilo selo, a ođaci zadimljeni krivi, takva slika još u meni živi. Ljubi vas, hvala i neka sa srećom prazni. Dečije igrice. 3, 4. Lako se, jako kumenice, na kraju obio studenice. Sena slama, sena slama, zop, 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 zop. Na vadi se sveka dora, da ukrade troja pola. Sena slama, sena slama, zop, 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 zop. Ja bi pati se kaj ore, odredovje svome more. Sene slama, sene slama, zop, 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 zop. Majke moru svetovala, majke moru svetovala. Malo kolo, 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 jom, donesite se kire, kesem svrlo burgije.
čekić lepote steve, malo veće ekseve, polo da popravimo, žito da savenemo, polo da popravimo, žito da savenemo, sad je kolo gotovo, okrenimo ponovo, sad je kolo gotovo, okrenimo ponovo, leti planina prsnjak, koga mu ne žmire sad, koga mu ne žmiraj sad. Igraj s njime pomalo, meni nije baš stalo, meni nije baš stalo. Sad se vidi, sad se zna, ko se kome dopada. Sad se vidi, sad se zna, ko se kome dopada. Lepi plavi na prsnjak, koga voliš miraj sad, koga voliš miraj sad. Miraj s njime pomalo, meni nije baš stalo, meni nije baš stalo. Sad se vidi, sad se zna, ko se kome dopada. Sad se vidi, sad se zna, ko se kome dopada. Lepi plavi na prsnjak, koga voliš miraj sad, koga voliš miraj sad. Igraj s njime pomalo, meni nije baš stalo, meni nije baš stalo. Sad se vidi, sad se zna, ko se kome dopada. Sad se vidi, sad se zna, ko se kome dopada. Bravo za mališane iz Kulturno-umetničkog društva Frau. Oni su inače ovde vaše komšije iz osnovne škole. Ivo Andrić iz Pranjana. Bravo, jak aplauz. I naravno za njihovog koreografa Mladena Mlađari Stanovića, koga ne mrzi da dolazi iz Čačka ovde i da radi sa ovom dečicom. A verujem da ćemo ih skoro videti nekim većim scenama i da će da oni putuju isto kao njihovi stariji drugari svuda po svetu. Sada ponovo vraćamo se da čujemo trubače, kako bez njih. Aleksandar Vasiljević sa svojim orkestrom osviraće nam nešto živo, jel? Ajmo! Našim trubačima mi nastavljamo sa kulturno-umetničkim društvima dalje. Kulturno-umetničko društvo Toplica osnovano je pri crkvi Ognjene Marije iz Banje Vrujci, postoji 7 godina i broji 40 članova. Večeras će nam se predstaviti igrom iz Šumadije.
bravo za naše goste. A sada će nam se predstaviti igrama iz Crnorečija kulturno-umetničko društvo FRA, ali malo stariji igrači. Da vidimo šta znaju oni. Thank you.
Bravo igrači, bravo kulturno-umetničko društvo FRA. Ajde malo sad red svirke da čujemo opet naše trubače. Oni nastavljaju u istom ritmu. Pači, sa nama su ovde dame iz kulturno-umetničkog društva FRA koje će nam se predstaviti za početak sa dve pesme, a to je Pod jelicom i Livadica okolo jasenje. Zvolite. Spusti malo mikrofon.